Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobro došli! Mi smo na jezeru Sevan, a jezero ponekad se ponaša kao more. Opa! Opa! Kako je svima prijatno da pogledamo. A voda je čista, čista, ledeno hladna. Još nije za kupanje. Evo nas opet na obali jezera Sevan. I mi smo sad u predivnom restoranu Kolet. I pogledajte kako je organizovana lokacija. Na obali mora, kao kabine, kao sala za ručavanja separe. I svaki tu može da ruča lepo, ali da se osjeća da ima svoju privatnost. Posjetilaca ima jako puno, sve je jako lepo, jako čisto i jako lepo organizovano. Ako budete bili u Jermeniji, obavezno pronađite ovaj restoran na obali jezera Sevan. Pitali za dozvolu da snimimo malo kuhinje, da pokažem kako je lepo organizovana kuhinja i šta god vi vidite, to oni sami spremaju i turšuju, i kompote, i salate, normalno. I zamislite, ova kuhinja, ovaj restoran počeo je od malog mangala, a mangal to je mali roštilj. I vi prođete i kupite neki šašlik ili nešto. I sad pogledajte u šta se to pretvorilo. Tamo je garjači ceh, tamo se kuva i tamo se prži i tamo se dinsta. Ovdje je hladni ceh i ovdje su salate, turše i povrće za salate. I tamo celo odjeljenje, tamo vidite na kraju, celo odjeljenje za pranje sudova. Zamislite koliki je to restoran. Dozvolili su mi da snimimo kompot. Šta je to pravi kompot? I u sovjetskom značenju te reči i tako dalje. A sad naša koleginica će da objasni u par reči, u dva slova. Это наш домашний компот, который мы сами сделаем. Это компот и домашний, все натурально. Никакой ни химии, ничего нету. Все натурально. Nas je danas poslužila konobarica Narine. I sad posao ide dalje i ona je dobila novi zakaz. I tamo velika grupa ljudi se skupila i prvo idu hladne zakuske. Pogledajte kakve su bogate, prvo, pogledajte kako su bogate jermenske zakuske. Pogledajte. Narine je izjavila želju da nam kaže par reči. Изволи, Нарине. Мы очень рады, что вы гостили у нас в ресторане. Я с удовольствием обслуживала вас. Будем ждать снова с удовольствием. И приходите снова. Спасибо большое. А вы приезжайте к нам в Белград. Спасибо вам огромное. Спасибо. А после pogledajte kako jedna žena svojim rukama nosi takvu tacnu gostima. Ja tako neću moći. Sad ćemo da kažemo hvala lepo od srca celoj kuhinji koji se trudi da nama, došljacima iz inostranstva, da pokaže svo bogatstvo jermenske kuhinje. Narode, hvala vam lepo. Thank you so much. Спасибо большое.
Dobili smo ljubazno dozvolu da snimimo odjeljenje za roštilj. S tim što roštilj u Jermeniji može da bude različiti. Ovo je tandır, a tamo je naš obični roštilj na čumurom. Sad će šef već je dobio novu porudžbinu i sad će on nam da pokaže šta i kako on radi. Ajdemo da pogledamo. Otvara se tandır. Unutra su drva. Ako nema dovoljno temperature, oni dodaju malo uglja. Вот это jedna porcija i tamo ima i svinjskog vrata i na kostima i vidite kako on to stavi. Za jedno 20 minuta, kaže šef, sve će biti gotovo. Ovdje u tandur ide samo svinjsko meso, a jagnjetina obavezno ide na roštilj. I ovo jedan šampur je jedna porcija. Isto tako za jedno 20 minuta i jagnjeći roštilj će biti gotov. I šef kaže da on obavezno marinira meso pre nego što stavlja ili u tandır ili na roštilj. Predivno. Znate kako je ukusno? Danas smo jeli. Ostavljaju pečeno meso da se odmori. Poslije par minuta meso ide kod gosta. Шеф, спасибо большое. И вам тоже спасибо. Хорошего дня вам. И вам тоже хорошего дня. Спасибо большое. До свидания. Evo, posjetili smo divni restoran Kolet na obali jezera Sevan. Kuhinja radi predivno, preukusno i prelepo po izgledu. Posluga je predivno, osoblje je predivno i još da vam kažem jako prijatna atmosfera, normalno na obali Sevana. Dragi moji, vraćamo se u Jerevan i opet prolazimo pored ove interesantne konstrukcije koju sam vam pokazivala prošle godine. Niko nije mi mogao da objasni onda kako se zove ta konstrukcija i zašto je postavljena ovdje. Ali danas sam upoznala jednog divnog gospodina i on je objasnio da se ova konstrukcija zove spomenik večnosti. Opet meni nije jasno zašto baš tako, ali takav je naziv. Zašto hoću da vam predstavim gospodina Haruta? Zato što on je direktor kompaniji koji obezbeđuje prevoz i izlete u različite dijela Jermenije. A još zašto sam zahvalna gospodinu Harutu? Zato što baš on je nama preporučio restoran Kolet. Ima mnogo restorana, ali ako Harut kaže da je to najbolji restoran, vjerujte njemu. Evo sad će господин Харут да каже nekoliko речи. Спасибо большое. Меня зовут Харут, я владелец, директор компании Titline. Мы организуем туристические услуги по всей Армении, и мы это делаем с любовью и с большим удовольствием. То подтверждаем, подтверждаю. И, конечно, мы всегда рады встречать гостей с всего мира, представить нашу солнечную, теплую страну, особенно туристов из Сербии. I ja to opet potvrđujem zato što stvarno nije već prvi put da sam ja u Jermeniji, ali mogu od srca da kažem da je Jermenija gostoprimna zemlja koja prima goste sa otvorenim srcem i sa ljubavlju. Još jedna kratka epizoda iz Jerevana i sad sam u restoranu Daphne.
kako je nama gazdarica objasnila, ovo je kobajage kineska salica. Pogledajte kakvu kolekciju posuđa imaju. I posuđe za serviranje. Još jedna sala, može da bude separe, ali obratite pažnju, sve ovdje, svaki gost imat će svoj salvet i svaki sto ima svoj servis za posluženje i svoj komplet od kristala za piće. I pogledajte kakvi su lustari i plafone. Meni se toliko dopada, nevjerovatno. Mekano svjetlo. Sada smo u jednoj od glavnih sala i pogledajte. Ima veliki sto za velike grupe. Ima i drugih stolova. I opet obraćam vašu pažnju. Svaki sto ima svoj servis za ručavanje, za posluženje i svoj komplet čaša za piće. A možete i tiho mirno da posedite, da popričite uz čašicu kafe na ovakvim kaučima. I ovo sve je isto privatna kolekcija. Sve to. Pogledajte kakvih stvarčica ima. Sve to gazdinska privatna kolekcija. I opet obratite vašu pažnju na sijalice, na lustare, na bra, kako se to zove. Obratite pažnju kakvi su patosi ovdje u restoranu. Ovo je prirodni hrast, bez ikakvog laka, samo su napojili drvo sa uljem nekim posebnim. Ajmo dalje. Zašto još sam zavoljela ovaj restoran? Prvo, bogatstvo. Ovo je privatna kolekcija antikvarnog posuđa i to je kristalno posuđe, čaše, karafe i tako dalje. Ili servise za čaj, za kafu, imaju oni tamo i servise za ručavanje i tako dalje. Narode, pogledajte, ovo je iz mog rođenog grada Guš Hrustalni u Rusiji, u Vladimirskoj oblasti. I oni imaju ogromnu količinu predmeta iz mog rođenog grada. No kako da ne zavolim ovaj restoran? Pogledajte, pogledajte. Možete sve da poslužite. I sladoled, i vodku, i konjak, i vino, i vodu. Evo, Guš Hrustalni, čašice za vodku. A evo kako se Guš Hrustalni, kristalna fabrika u Guš Hrustalnom, se igrala sa bojom i kvalitetom kristala u svojim laboratorijima. A to sve ovdje u privatnoj kolekciji. Sad Ася postavlja na sto za sljedeću grupu gostiju. I pogledajte kakve salvete ona stavi na sto. Znate šta je to? To vam je pozdrav iz Jerevana, ali i iz Jugoslavije. Zato što na salvetama se piše Made in Jugoslavia. Hello! Pozdrav! Pijanino ovdje ne stoji samo kao namještaj, deo namještaja. Ovo je živi instrument i svake večere od 7 sata uveče ovdje je živa muzika.
na samoj najpopularnijoj ulici u Jerevanu i to se zove najveća vinska ulica Jerevana i ovdje je restoran Daphne. Zašto se restoran zove Daphne? Vidite šta je nacrtano na meniju. Apolon udvara se Dafni, a Dafni se pretvorilo u drvo lovora. I u prevodu sa jermenskog Dafni znači lovor. Koncept restorana je da domaća jermenska jela ili ruska kao befstroganov ili kokaven francusko jelo da budu spremno na domaći način, kao kod kuće. A ja ću danas da naručim lošik. To sam već naučila da čitam lošik. A to znači ljepinica, tanka ljepinica sa artičokama i rukolom. Kako mi je objasnila Asja, menadžerka ovog restorana, ovo je antikvarijat. Ali, nažalost, nije svaki servis može da bude sačuvan u potpunosti. I zato sve što je ostalo kao pojedinačni tanjirić, komadić, to se služe u takozvanoj letnjoj bašti. I opet pogledajte. Ovo je antikvarno porculan. I još jedan pozdrav iz mog rođenog grada Guspro-Stalnej. Naše čaše, oni služe to za vodu. Isto to čaše za vino. I poslušajte kako one pevaju. Čak da su napunjene sa vinom. A kako se služe voda u ove naše čaše? U srebrnim čajnicama. Zato što ljudi znaju da srebro dopunski čisti vodu, a i drži vodu ledeno hladnom. I još jedan detalj kako su postavljeni viljuška i nož. Sad, da ne bi smo prljili naše lijepe salvete, imamo ovako podstavu. Zar to nije gospodski? Vi se osjećate ovdje kao dame i gospoda. Piše naša porudžbina. Lošik sa artičocima i rukolom i još su narendali malo parmezana. Vidite kako to lijepo izgleda. Hvala vam lijepo. Obratite pažnju. Predivno je jelo. Zašto sam baš izabrala lošik? Kao što vidite, to je raznovidnost pice. Samo što mi u Evropi navikli smo na italijansku picu, testo, pelat, šunka, pečurke, sir, rukola po želji. A ovdje je jermenska varijanta te iste pice. Isto testo, isto neko punjenje, ali ukusno je predivno, lagano predivno. Za predivne letnje dane, a pogotovo u Jerevanu, ja sam oduševljena. I oni su isto posekli kao picu i ja ću sad da uzmem parče. Vidite, isto kao naša pica. Tanko testo, neki fil i rukola i parmezan odozgo. Sad ću da probam. Obavezno planirajte da dođete u Jermeniju, u Jerevan i da posjetite ovaj restoran i zakažete lošik. Nećete da pogrešite, garantujem. Mogu ja da pojedem ovo? Hvala. I zamislite, zahvaljujući ovako predivnoj kuhinji, raskošnoj kuhinji, odličnom odabiru vina, sami ste vidjeli kako posuđe oni imaju i kakvi ambijent oni imaju unutra. Restoran se podigao na noge za samo 5 godina.
Samo 5. Do takvog nivoa što prima u goste čak i ministre. Recimo, skoro kod njih je gostovao naš ruski ministar stranih poslova Sergej Lavrov. I bio je jako počašćen zato što Dafni je lovorov-list, a on je Lavrov. Njemu je bilo duplo prijatno. Jako interesantni koncept restorana. Zato sam htjela sa vama da podijelim moju najslađu poslasticu, utisak od ovog dolaska u Jerevan. I vama toplo preporučujem, dođite u Jerevan, planirajte putovanje u Armeniju i obavezno restoran Dafni.